Pa malo pre smo pomenuli da nam je zagađenje vazduha i veoma veliko, da smo skoro, ako ne i cele godine, nešto bili na top listi ili bar na top listi prvih 5 ili 10 kao najzagađenija prestonica u svetu. I to se dešava bez puštanja u rad termoelektrane na komunalni otpad koja se gradi u Vinči. Se počela graditi. Počela da se gradi, gradi se i verovatno je uveliko se privodi kraju, ali podsjetiću da je 2017. godine grad Beograd potpisao ugovor o javno-privatnom partnerstvu sa francusko-japanskim konzorcijumom i u Srbiji je to poznata firma Beočista energija, tako su nazvali firmu koja će zastupati interese tog konzorcijuma. I prema tom ugovoru, odnosno tu moram da kažem da postoje dva aspekta zbog čega smo se mi protivili, ima više tekstova objavljenih, učestvovali smo u tim javnim sednicama kada je bila javna sednica o uticaju na životnu sredinu što se tiče izgradnje te termoelektrane na komunalni otpad. Znači, prvo je taj tehnički deo. Ta komunalna elektrana koja se gradi je na svega 600 metara od prvih kuća, na kilometar i 200 od Mirjeva, na nekih 2-3 kilometra do Konjarnika, tu je Kaluđerica, Grocka. I vi ćete, odnosno, na 10 kilometra od centra Beograda. Da, vazdušno I ovaj. vas, da, I vi ćete na tako malom rastojanju sada godišnje spaljivati preko 500.000 tona komunalnog otpada. Kompletno to sagorevanje će biti izbačeno kroz vazduh, odnosno u našu atmosferu. Mi nemamo te nacionalne laboratorije koje će kontrolisati tu emisiju gasova i koliko će to zagađenje biti. I da li će se taj konzorcijum, da li će sprovoditi tu zakonsku regulativu da postavlja sve filtere i da sve to bude ispoštovana ta kontrola. Kada smo bili na tim javnim sednicama, bilo je reči da će biti 2 put godišnje kontrole vazduha, vode i zemljišta. Šta to znači? Između tih kontrola može da se pušta u vazduh sve što bude sagorevalo. Jesu rekli da će ih da najavljuju I neko? naravno, verovatno će najaviti tu kontrolu koja će doći, pa onda tog dana neće ništa sagorevati, pa će svi parametri biti u redu. Kao u Boru, Da, šnara. kao što su, da. Međutim, ja kada sam to spomenula, bio je predstavnik francuske te kompanije Suez, on je rekao da je to kao automatski namešteno i da to neće moći da se kao reguliše, da kažem, rukom, da se doteruje, da budu parametri dobri, ako nisu dobri, na šta, mislim, mi živimo u Srbiji, u Beogradu, kod nas sve može da se namesti, da je dobro, a u stvari znamo da to nije dobro. Ono što ovaj ugovor nije dobar je sledeći. Nakon sagorevanja tog komunalnog otpada, taj pepeo se lageruje u otvorenim kapislama koje se već pripremaju i biće pored postojeće stare gradske deponije. I nema te košave koji taj pepeo neće da Strašno. donese i do Grocke, i do Vinče, i do centra Beograda, i do čak Pančeva preko puta prema Smederevu i tako dalje. Znači, postoje neke kao prskalice koje stoje u tom projektu da će prskati taj pepeo da slučajno, kao da vetar ne nosi. Međutim, ja verujem da nema tih prskalica i nema te zaštite kada košava počne da duva u Beogradu. Pre smo se radovali kad krene košava da duva jer nam raščisti maglu, smog, otera sve, pročisti vazduh, a kada bude puštena spalionica komunalnog otpada u Vinči, mi ćemo se plašiti dok li će taj pepeo doći. Drugim rečima, prvo će potopiti Novi Beograd, a onda će pokušiti ceo grad, ko ovako se nastavi. Karikiram, ali... Da, hoću da kažem, drugi aspekt zbog čega taj ugovor o javno-privatnom partnerstvu je potpuno pogrešan je taj finansijski deo. I ja sam pomala da vam pokažem tu Da. dokumentaciju i ostavit ću vam je za kasnije svakako, ali
2003. godine, kad je uopšte krenulo razmišljanje da se reši gradska deponija u Beogradu, 2003. a sada smo 2021. Taj složen projekat, kako su ga tada nazvali, koštao je ili bio je u projektu da košta oko 20 miliona evra. Te 2005. godine je od 30 do 50 miliona evra. I sve negde do 2007., 8., 9., 10. se kreće do 50 miliona evra. Šta se dešava 2014. godine dolaskom Zorane Mihajlović, Siniše Malog, Gorana Vesića? Znači, izvinite, sve bivši žuti kadrovi koji su došli u naprednoj stranci, protiv koje se napredna stranka borila od svog osnivanja. Samo ih je preuzela. Čisto da posetimo ljude, znači, nastavite dalje. Znači, Zorana Mihajlović kako je došla, Siniša Mali tada je bio, zamenio je gradonačelnika Dragana Đilasa, bio je predsjednik VD organa ili već kako se zove. Kasnije je bio i gradonačelnik do 2018. Da. I Goran Vesić koji je tada bio gradski menadžer. Moram da kažem, znači finansijska konstrukcija od 20 do 50 miliona je narasla od 250 do 300 miliona evra. Da li možete da verujete da za tako vreme kratko neko hoće da izvuče toliki novac kroz budžet grada Beograda? Ovo je jedna ogromna pljačka Beograda i Beograđana. Ovo je neverovatna pljačka da mi prosto ne mogu da verujem da ćutimo. I to Goran Vesić naziva investicijom. To nisu nikakve investicije, to su prosto neke obaveze koje ćemo tek kao namet kroz takse koje Beograd treba da uvede da dobijemo i koje će nam stizati na kućne adrese, a mi nećemo biti u situaciji da ih plaćamo, jer smo sve siromašniji i siromašniji. Šta sam još htela da kažem? Nije samo 300 miliona vrednost te investicije. Pojasnit ću još jednom taj ugovor. Grad Beograd je preuzeo prevelike obaveze, a kao da ništa ne ulaže. Tako se ponaša. Tih 300 miliona evra treba ovaj francusko-japanski konzorcijum kroz izgradnju tih elektrana. Jedna će biti na komunalni otpad, druga je na taj gas koji izlazi iz stare gradske deponije. Te dve elektrane i ta priprema te nove gradske deponije pored postojećeg su izračunali da će koštati 300 miliona evra. I s druge strane, grad Beograd se obavezao da izgradi branu pored postojeće stare gradske deponije kako se ona ne bi spustila u Dunav. Zatim da kompletno zemljište koje je sad prošireno i povećano eksproprojiše, da raseli sve te kuće tamo koje su i žitelje koji su živjeli u toj neposrednoj, baš na samoj lokaciji je bilo i nekih kuća, da izgradi podstanicu za toplotnu energiju, da izgradi podstanice za električnu energiju, da svu tu infrastrukturu za dovođenje te električne energije do prve podstanice, toplotne energije do podstanice i do toplane na Konjarniku, to je grad Beograd preuzeo da uradi o svom trošku. Kao i da uradi alternativni put preko velikih slanaca, da ne bi bio samo smederevski put kojim bi se vozio komunalni otpad prema Vinči. Izvinite, u slancima inače se nalaze velike bašte, koje, i to je, odatle nam dolaze salate i povrće, sve koje ljudi odatle hrane, Beograđane, čisto, i ta postoji opasnost, znači da zagade nam i hranu. I moram da kažem da to nije kraj. Znači, 300 miliona evra nije kraj finansijske te konstrukcije. Grad Beograd se obavezao da će godišnje plaćati taksu ovom preduzeću, Beočista energija, 38 miliona evra. Pola od toga će plaćati građani Beograda, a pola je išlo iz budžeta, bar je do sada tako bilo. Zašto bi im plaćali taksu? Takav je ugovor o javno-privatnom partnerstvu. I to narednih 25 godina. I ono još najgore u celoj ovoj priči
to je da će narednih 12 godina dobijenu tu toplotnu i električnu energiju grad plaćati po feed-in, odnosno po povlašćenim i mnogo višim tarifama nego što se to inače plaća u drugim situacijama. Drugim znači, rečima, izvinite, ta investicija je preko 1,6 milijardi evra i to je nenormalna cifra čak i za Beograd i za budžet koji grad Beograd ima, pa makar i na 25 godina. To je stvarno veliki iznos i to je pitanje kako ćemo mi to da plaćamo. Ta taksa neće biti odma, ali garantovano, znači nova taksa za finansiranje nove deponije će uskoro, možda ne baš sada i možda ne pred beogradske izbore, ali dobro je da građani znaju da će ih ova taksa sačekati i ne daj Bože da ponovo glasaju za Srpsku naprednu stranku. Znači, taksa će sigurno stići na našu kućnu adresu. Ona je, evo sad sam izračunao, to je 950 miliona evra ćemo dati preko takse naravnih 25 godina, ako je 38 miliona. Da, 38 miliona. No, otprilike toliko, manje više. Da. Znači, oni nameravaju, sad, ako sam ja vas dobro razumeo, iskreno, evo, malo mi je počeo želudac da radi, jer ne mogu da vere. Mi ćemo strancima, ali stvarno mi počeo da radi želudac, mi ćemo strancima dati pare da oni naprave proizvodnju, znači da... Ne, to oni finansiraju iz kredita. Sad nisam sigurna da li smo mi garant kao grad Beograd, ali to finansira evropske banke. Ali dobro, ali uložit ćemo i mi da oni mogu da pokrenu proizvodnju. Oni će izgraditi na osnovu tih nekih kredita Dobre. Koji su dobili, na osnovu nekih svojih sredstava koje tamo ulažu, izgradit će tu termoelektranu na komunalni otpad i druga koja će biti na gaz i sredit će tu deponiju koja je, ja sam je obilazila na jednoj prelepoj visoravni, gde je svakako trebala postojeća da se zatvori i da se nađe neko alternativno rešenje za tu novu deponiju koja je mnogo dalje od Beograda i da se to drugačije reši, a ne ovako. To je najstariji deo, inače, evropske civilizacije. Tu je Vinča, naša civilizacija koja... Vinča je, malo ljudi znaju, 9000 godina, mesto koje konstantno je naseljeno i oni hoće da ga prekriju sad džubretom. Nego, okej. Znači, ali mi ćemo njima na kraju omogućiti da oni imaju isfinansirati 25 godina siguran posao po povlašćenim cenama i spremi, ok, nećemo im dati, oni će izgraditi fabrike, ali ćemo im svu infrastrukturu srediti, govorili ste. Sve. Srediti, drugim rečima... Mi im donosimo komunalni otpad. I to, donosimo, a to sredstvo. Drugim rečima, oni će da podignu fabrike samo, a mi ćemo im sve ostalo... I čekati na gotovo komunalni otpad. Naš komunalni otpad će sagorevati, a mi ćemo im za to plaćati i to po povlašćenim cenama, plus ćemo plaćati takse od 38 miliona evra godišnje. Godišnje. I ovo, pa ja mislim, ali stvarno ni Nemci za vreme Drugog svetskog rata nisu tako pljačkali Beograd kao što nameravaju ova vlast SNS u dogovoru sa stranim investitorima. Ja ću vam ostaviti ova dokumenta da pogledate da Vesić kaže da je uradio dobar posao. A kako oni pravdaju to? Jel oni... Prosto nemaju kome da pravdaju. Oni misle da su sami, građani ne reaguju, opterećeni svakodnevicom, tako da... To je sve. A evo mogu i čisto da samo podsjetim, kaže da, ali to je inače suština svakog javnog privatnog partnerstva, eto to je rečenica Gorana Vesića. A da li smo mogli te fabrike možda mi da izgradimo? Pa naravno da smo mogli, naravno da smo mi možda eventualno mogli, umjesto da plaćamo 30 miliona evra neku taksu bilo kom tom nekom stranom investitoru, mogli smo eventualno da se mi zadužimo, pa da mi onda vraćamo kroz tu taksu, a da to sve bude naše i da ne moramo da to plaćamo bilo kome drugom. Ali 300 miliona nije isto što i 1,6 milijardi evra. Znači, svakako smo mogli da uštedimo veoma veliki novac i da uložimo u neke bitnije stvari za Beograd. Ne, ovo